Kao što znate, danas održavamo izbornu skupštinu, redovnu izbornu skupštinu gradskog odbora Subdora Pirot. Mi smo doneli odluku na gradskom odboru 21. februara 2022. godine i doneli smo, znači, odluku, prva tačka dnevnog reda da bude izbor radnih tela, druga donošenje odluka o broju delegata skupštine, odmah da kažem, broj delegata je 25, članova gradskog odbora 17 i članova nadzornog odbora 3. Usvojit ćemo, znači, poslovnik o radu, usvojit ćemo statut gradskog odbora Subdora Pirot i predloge smo dali za izbor organa gradskog odbora Subdora Pirot. Prvo, izbor predsednika Skupštine Subdora Pirot predložen je Miodrag Milić. Za predsednika gradskog odbora predložen je Peco Todorovski. Za zamenika predsednika gradskog odbora predložen je Nikola Božić. Članove, znači, gradskog odbora Subdora Pirot ima ukupno 17. Ne bi ja čitao sada, bit će pročitan kasnije. Znači, ulaze i predsednik Skupštine, predsednik gradskog odbora, zamenik predsednika gradskog odbora i sekretara. Za sekretara gradskog odbora predložen je Neven Kuperić i tri člana, znači, nadzornog odbora. Predsednik je Bratislav Petrović i članovi Sreten Bećinović i Nedan Kuperić. Kao što znate, u dosadašnjem radu mi smo radili na, pre svega, negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Pirota i Srbije. Ranije sa težištem na narodno-oslobodilački rat, a od 20. odnosno od 18. juna 2020. godine i svih oslobodilačkih ratova Pirota i okoline. Kao jedan stup, znači, su Balkanski ratovi, prvi svetski rat, drugi stup je drugi svetski rat i treći stup su ratovi 90-ih i NATO agresije. Naravno, nastavljamo sa tim radom, biće, znači, danas plan, program, ukratko dat o daljem radu, a svi delegati, odnosno predsednici mesnih udruženja, dobit će, znači, plan aktivnosti. Naše aktivnosti počinju već u martu, od 3. marta već imamo aktivnosti, pa do 28. decembra.